Dobro večer, dragi prijatelji. Nalazim se u neposrednoj blizini Skupštine Srbije, gde se okupilo nekoliko desetina ljudi koji se predstavljaju kao vlasnici ugostiteljskih objekata, koji su, kako oni kažu, ugroženi zbog novih mera koje je doneo krizni štab za borbu protiv koronavirusa. Dakle, nešto što hoću da kažem tim povodom jeste da, a ja sam to već danas pisao na društvenim mrežama, ne mogu da se složim sa tim da se sve zatvori, ne mogu da se složim sa tim da jedino rešenje da ugostiteljski objekti ne rade, zato što je to nešto što je pogubno za ekonomiju, pogubno za ljude koji rade u privatnom sektoru. I sam poznajem više desetina ugostitelja, ljudi koji drže različite ugostiteljske objekte, koji takvim merama nisu zadovoljni. Ljudi jesu svakako za to da se mere nošenje maske, distance, lične higijene, prevencije, dakle, maksimalno poštuju i da se u tom smislu i kazne na onima koji ih ne sprovode maksimalno oštro sprovode na tim licima koje dakle se ne pridržavaju u tom smislu već propisanih mera za obuzdavanje ovog smrtonosnog virusa. Međutim, nisam za zatvaranje, potpuno zatvaranje, zato što će to neminovno dovesti dotle da će pogotovo mlađa populacija da se okuplja po kućama, da će u prodavnicama prehrane koje rade moći da kupe piće, alkoholno ili bezalkoholno, grickalice, šta god, i da po privatnim stanovima, stanovima na dan ili kako god organizuju proslave, žurke ili šta već. Dakle, nisam za to, ali nisam ni za masovno okupljanje na koje su pojedini ugostitelji pozvali i moram da uputim tome kritiku, jer svako ko je odgovoran, na ogromnu većinu ugostitelji jesu odgovorni, neće pozivati bilo koga masovno da izađe na ulicu, zato što masovno okupljanje jesu rizična, u tom smislu ili visoko rizična, za širenje koronavirusa. Dakle, molim vas ljudi, svako od nas ima pravo da se nečim složi ili ne složi, svako od nas ima pravo da iskaže svoje mišljenje, svako od nas ima pravo da kaže se sa nečim ne slaže. Ja se u nekoj meri ne slažem sa odlukom kriznog štaba, međutim ne slažem se ni sa time da se takva vrsta neslaganja, odnosno protivljenja merama, iskazuje na taj način da ćemo ugrožavati dalje živote ljudi time što će se neko kupljati po ulicama i duvati u pištaljke, trube i šta već. Dakle, apelujem vas, budite odgovorni, svoje mišljenje imate gde da izrazite, nije vreme da se šeta po ulicama, nema ništa protiv toga da ljudi protestuju kada je normalno vreme, to je zdrava stvar, normalna, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali nisam za proteste, nisam ni za kakve ulične šetnje, manifestacije i tako dalje, u ovom trenutku kada moramo da se izborimo protiv koronavirusa. Srbija mora da živi, predsednik Vučić je izborio da imamo preko 2 miliona vakcinisanih ljudi u Srbiji, da svakog dana skoro pristižu nove doze vakcina i mislim da je najmanje što možemo da uradimo danas da budemo disciplinovani i odgovorni. Svako dobro vama i vašim porodicama.